Ljudi moji, prije svega ja se nadam da ima facecama ovaj video, ako nema, nema veze, dobrodošli svi u novo video zapisalo, a danas se Impe i ja takmičimo, ko će bolje za 15 minuta da napravi šta Impe, govori brzo, e! Boz, halo, i ko je napisao taj komentar, ko je napisao? Brat, Milan, dobro. Pozdrav, Borazeru, pozdrav, bratino, za tebe najjača, lajkujte video, lupte subscribe, evo ovdje piše idemo 5 lajkova, ovdje piše ostavite sub, znači ostavite sub. E sad Impe, što se tiče voza, ja predstavim nemam kako ću ja to napraviti. Ja, tako da nek ljud gledaju video do kraja. Tako je, i obavezno. Na kraju ko je bolje napravio, pa ćemo. Da, znači obavezno ocijente, jer ovaj to iskreno ovaj nas najviše zanima šta vi kažete, ja, da li to valja ili ne valja, a ti možeš polako Siri da aktiviraš. Siri. Također ljudi, dok on aktivira Siri, please, ajde. Set a timer for a 15 minutes. Eto. Ajde. To je to. Znači ljudi, šta sam htio da kažem, također vi možete ovaj da kako se zove, da pogledate neke prethodne videe koje smo snimali. E sad, ja ću prugu prvo da napravim. Znači Impe, ja pravim prugu, Buraz, a ne znam na što će mi ličit voz. Nemoj da zgledu vamo, je. Neću koji. Vidio sam malo da si vamo već. Ja nisam za vrijeme oču. Aha, dobro. Dobro, samo ti gledaj, nadam se iskreno ljudi da vam nije ovo preglasno. E sad moram pasiti isto tako da ne izađemo vamo. Znači, ovo je pruga. Dobar, odličan. E sad idemo dalje. Evo ga, Feskem je već stao, ljudi moji, ali nema veze. Znači, nema veze, braćo moje, mislim. Pa stao, Buraz, mislim, ja upalio snimanje, razumiješ, ali on se ugasi tako, hoće sam od sebe. Ne problema, znači, o tom potom, bratine moje, ovo je za sad odlično. Ovo je za sad odlično, znači ništa ovo ne valja, ali ne vezi. Ajmo ovako, dobar. Znači pa idemo tu. Ništa me nemojte pitati, ljudi moji. Sad šta mi treba? Treba mi hopper. Hopper mi treba, znači definitivno. I hopper ću da postavim, braćo moja, ma, evo ne, ovdje. Nijem pojma, nemam šta radim. Šta ne, nemaš pojma? Kako ba nemaš pojma? Nemam šta radim. Dobro, odlično. Ma ni ovo neće. To je bitno, to je bitno. Nek neće lič, znači ništa s tim ne skiraj, ali ovo moje tek neće lič. I sad treba mi, ljudi moji, treba mi crveni blok. Samo da vidim koji crveni blok. Jo, Impe, halo. Daj, pomoz mi, Burac, kako se zove? Ima onaj crveni blok, nije cigla, ali je cigla. Granit, nije granit. Joj, kako se zove? Jes granit, ba Impe, jes granit, ništa se ne skira. Dobro, ovo nisam računao, ljudi moji, da će desiti, ali ne vezi. Dobro, ma dole su neke rupe, bura, znači propade mi anvil, razumiješ, propade mi pruga. Dobro, ajmo ovako, prvo ljudi moji okolo da idemo, znači ovaj fazon. Joj, šut, ništa mi ne govor. Ma ja prugu pravim, dobro je, ali nemoj i ti pravca. Napoli svaka čast, ne prijela se njima, ja prejim sa nečim drugim, hajš uvijek. Ti s nečim drugim praviš, odlično ljudi moji, ne vezi, bravo, vidi ovu. Može bolje. Čekaj, ja sam ovdje realno se zeznuo debelo. Hop, hop, može Impe bolje, može uvijek, može bolje. Vidi ovo, majke. Ovo, dobro, evo mu treći to sam napravio. Hop, hop, dobro. Hop, hop, realno ovako mi je brže, ljudi moji. Najjača pruga ikad, to je. Jel ozbiljno najjača pruga? Su, dobro evo. Ma, joj, šuti, da ti vidiš, ma Impe, ja ako stignem, koliko imamo vremena, brat? Brat, imamo još 12 i pol minuta. 12 i pol minuta, au, aj, ljudi, ja. Au, braćo, samo opušteno, smireno, pa kako kome, će da vidimo. Dobar, ajmo dalje, znači ovo je za sad dobro, iako ljudi, možda vama ni na što ovo trenutno ne liči, ali polako, znači već sam krenuo sa vozom. Znači ovo je ovdje sad platforma za voz. Mislim platforma, ovo je već voz, ljudi, to hoću da kažem. A platformu sam, ajde da kažemo, napravio. Hop, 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 dobro, dobro. Iskreno ljudi, pazite, za sad nije loše. Idemo dalje, znači šta mi treba, vrate moj, sad sljedeći, treba mi joj, brate moj, treba mi kvarc, kvarc mi treba. Znači blok of kvarc, ovo ono. Ali treba mi isto tako. Čekaj, bolan, ako se malo cezno. Joj, ljudi moji, samo sekund. Slebovi mi trebaju. To je smooth tone slab. Dobro, znači tu ćemo jedan da postavimo. Tu ćemo drugi da postavimo. Treba mi akacija. Akaciju ćemo ovdje. Šta sam ja uradio? Šta si ti uradio, ba im? Treba mi merljene. Sve izbrisati. Ovo neće ovako. Kako to, brat? Što tu? Ništa me ne pitaj. Iskreno, znači, pazi, za sad, ljudi, iako možda ovo ne liči ni našta, tek neće da liči, ništa se ne skirajte, ali dobro je ovo, od koga je, dobro je, za koga je, šta, da čujem, Impe, da čujem. Ovo je bolje.
još bolji. E, Impe, kod mene će biti stvarno veliki pravi voz, brat. Jel? A, 100% buras. Da vidimo, znači ljudi moji, dobar. E, sad idemo sa kvarcom. Znači, treba mi kvarc, treba mi ovo. Šta mi još treba, trebaju mi slebovi. Ali isto od kvarca, znači isto od kvarca mi trebaju slebovi. Dobar, i sad polako ja mogu ovdje da krenim da pravim i da gradim ovo. Dobar, sad ćemo ovdje ovako, pa idemo, znači ovaj rad, pa ovaj rad. Šta će ovo moj dalje? Jel ozbiljno? Dobro, a? Joj, ma nema govora. Šta nema govora? Šta je? Ma nema govora, vidjet ćeš ti. Jel ozbiljno? Nemoj da vidim Impe. E, halo, ne može biti gore od mog, brate, ništa se ne skira. Ma gdje ne može, ma vidit ćeš, brate. Ovo je haos. Vidit ćeš, bura, 100%. Ma, haos, brate. Op, op, ovdje ćemo, ljudi moji, puni blok da stavimo. E, sad već možete da vidite da ovo kao liči na voz. Međutim, trebao bi da uzmem zapravo ovdje jedan slep i da postavim ovako. Čisto reda, opa, nazdravlje, nazdravlje. Zahvaljujem. Ovaj, žao me ljudi što ne fiskima u ovom videu, ali još i bolje, mislim, šta da vam kažem, nešto me kamera zezza opasno, tako da moram slom kameru, ovaj, vjerovatno do sljedećeg videa. Dobar, ovo je super, znači od koga je dobro je, za koga je još bolje. Evo kakvi blokova ima, ovaj, na primjer, možda dobar blok. E, čekaj, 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 vidiš, ja sam ovdje, realno, sad trebao ljudi moji da uzmem možda ovo. Šta da čekam, ne mogu, nemoj da ja što. Znači, gradim brzinom svjetlosti, ovo ovako postavljaj tu, hop, hop, znači ljudi, vjerujte mi, braćo, imam u glavi već na šta će ovaj voz da izgleda. Samo sekund, ovdje sam trebao realno, znači, kvarc, i to ovdje ovako da ide, ljudi, znači, po dva bloka, e sad onda idem dupli ovam, šta je topina? Ma, dobro je ovo. Dobro je, jel? Šta ti radiš, daj meni samo za tudi. Šta li on radi, šta li on pravi, braćo moja. Znači, ajmo ovako. E sad ono što mene interesuje jeste da li ću ja na ovo moći da postavim, znači, karpet. Čuj, voza. Šta vidi ovo? Jel ti to vam gledaš slučaj? Joj, ovo ne valja, ovaj pad mi se ne sviđa nikako, ljudi moji. Znači, ovako ćemo i onda ćemo ovdje po duple blokove da postavljamo. Šta je reći? Ma, ode mi uzeo blok i ode mi blok. Dobro. Dobro, dobro, zanimljivo. Odlično. E sad, ljudi moji, šta bi još trebao? Ovo bi trebao da uradim. Znači, na svaki drugi blok ovako da postavim. E, vidite, ovdje sam ovo preskočio. Uuu, bomba. Bomba, da vidimo sad. Znači, pruga iskreno odlično izgleda. Šta je, vidi ovo, ba, kako ovo nije nešto da sam zeznuo, ljudi moji, znači. O, ili sam tamo preskočio, jel? Aha, nisam ništa zeznuo, dobro. Zezna, ja šta si ti zeznuo, ja sam zeznuo sve. Ti zeznuo sve, jel? Dobar, vidi ovo. Odlično. Evo, čisto da produžimo za jedan blok, ljudi moji, ovamo. Dobro, i ovdje bi trebao isto da ubacim, znači, tipa jedan kao slep. Jer znate i sam da ovi vozovi imaju kao nešto ovamo. E, sad šta bi trebao? Uzmamo bedrock, znači malo bedrockom da ovdje ovo začinimo. Što bi se reklo, dobar. Ovaj rad može, onda ćemo ovog ubaciti još ovamo. Znači neki ima, čisto da je malo raznovrsno ovo, ono, ovo, ovaj voz, vozi, ne znam ja šta vozi, ali razumijete. Znači nije za putnike, nego je za šta ono Impe, zašto? Mozak zablokirao, ali ne vezi. Zašto ti voz pravi? Ma ja ima i to, upravo si. Znači uglavnom ne pravim putnički, nego onaj, kako se zove bolan, da ne lupim sad, ne vezi. Vidjet ćete ljudi. Jasno je, nikom ništa, jasno nije. Baner, koliko imamo vremena Impe? Imamo još 7 minuta laganja. 7 minuta, uuu, pa ja ti mogu reći da sam sasvim zadovoljan, brat. Uuu, pazite ovo ljudi, dobro izgleda, ali nekako mi je ovdje dole prazno, znači da ovdje ubacim tipa ovo. Znači ovako malo ovi kao zezancije, boraz. Može ljudi, ma može ovo, dobro je. Znači tu su dugmići, e sad gore šta bi trebao, karpet. Ajmo, uzet ćemo ovaj i ovaj karpet i onda ćemo da idemo na ovaj fazon. Znači, redamo tu karpet, ljudi moji, znači čisto da ono bude kako valja. Pa ćemo uzeti malo ovog karpeta i onda ćemo završiti ponovo sa ovim. Šta je reći? Uj, pazite ljudi, gledajte odavde, braću, a? I evo, treba mi još nešto, treba mi iron bar. Oj, šta sam ja napravio? Pazite, sad, znači sad je špicuka još žešća. Dobar, ovdje ćemo isto ovako da uradimo. Sam vidiš, moramo da skloniti ovo. I to je, ja sam djelomično Impe gotov pa i završio, brat. Ja sad mogu polako ukrašavati okolinu.
Znači ovdje gore ima ljudi da se kao uđe u ono čisto taj trapdoor iz fazona malo da se postavi. I mogao bi još malo onda produžiti vješine. Znači da to bude otprilike jednako sa svih strana. Ajmo ovako. Hoćemo. Dobar, dobar, da vidimo je li jednako, nije jednako, ali ne veze, evo sad će biti. U stvar neće biti, to je to. Impe, ja mogu polako, znači krenuti ovdje sa drvećima nekim. I to malo vištim drvećima, treba mi gles. Znači ono, ljudi moji, čisto ovaj da još malo uljepšamo, ako je to moguće. Znači tri bloka. Majmo, pruga je dobra. Dobra je li pruga? Sam da mi ne odije sad lišće tamo. Nije moglo bolje. Da vidimo, dobro, znači tu ovo. Bože, da ja dobijem peticu svakako. Jel ozbiljno, jel takva situacija? Ma kakva petica, pa za... Ajde, to je to. Ali hajde, možda se smiluju ljudi, pa ćemo vidjeti. Šta se? Smiluju? Smiluju. Mhm, dobro. E, ljudi moji, što se mene tiče, vidi ovo, bravo. Ajde, molim ti još jedno drvo da ovdje isto ovako bude, ma može. E, iskreno nije loše, nije loše, brate. Ja sam zadovoljan, poprilično sam zadovoljan. Sa ovi ovamo, ljudi moji strani, ne znam šta bi mogao da postavim, možda tipa neku vodu. Znači, joj, vidite ovo drvo kolipacno je naspram ovih. Znači, ajde da srušimo ovo drvo. Koliko vremena imamo, MP? Još, brate moj, 4 minute i 30. Još 4 minute, au, ljudi, au, braćo moja, dobro. Ništa se ne skiraje. Ajde, molim te samo da izraste drvo kako treba. Ajde, možda će sad da bude malo i višlje. Ali, možda i neće. Pa dobro. Ma ništa, malo vam. Ma završio ko bajagi buraz, ništa me nemoj pitat. Šta vam sad treba, ljudi moji, malo vode ovdje da li da postavim. Znači, čisto kao reda radi, malo voda da ide tu kao neka rječica. Mada ne može se ovdje rječica napraviti, ali ajde, ovo će više biti potok. I jo, Impe, pa dole pećna ogromna buraz. Halo. Joj, šta ja uradim? Ja, čujem. Mhm, čuješ. Ma pustu. Nije pečinu, nego pećinu, majmune, water. Ma, šutno. Što radiš ti, Impe? Što si ti fokusirao to? Aj, molim, Impe, uzavrši. Koliko još 3 minute i 40 sekundi. 3 minute i 40 sekundi, dobar. Dobar, ljudi. Ja sam zadovoljan, iskreno. Treba mi opet bone meal. Treba mi, braćo moja, čeka, Impe. Trska, kako zove trska? Sugar. Nikola, aha. Ma, sugar cane, majmune jedan, šta ti je? Šta pričaš? Nikola sam rekao zove krsko. Ma, ne kontam, ali aj dobro, znači ljudi veze sve zbog nije šta ovaj čovjek priča. Pa govoriš kako zove krsko, krska, rekao Niko. Trska, majmune, nije krsko. Aha. A budale, ljudi moji, ovdje ćemo još postaviti ovo jedno. I to je to, Impe! Uj, braćo, stvarno dobro izgleda, ja završio im. Ne znam šta bi još mogao, brate. Kako stojimo s vremenom, je? Brate, imamo još 3 minute. Pa realno, ljudi, ja sam mogu i neku kao stancu napraviti, ali dobro, kao što rekoh, nije putnički voz, tako da... Uj, stanicu si mogu napraviti. Buraz, ja mislim da ćeš se iznenati najiskrenije, da kaš. Uj, Buraz. Da li ovdje, ljudi, da stavimo... Jel? Pa ne, dobro. Šta je dobro, jel? Pa vidjet ćeš. Joj, ne znam, ljudi moji, možda ovdje malo od početka isto da se ubaci ovog. Op, ovako. Da vidimo. Op, ovako da zamijenimo, znači vidite. Ma da, brat, ma da, i na kraju ću isto tako da ubacim malo ovog tebe. I to je to. Nema mi, Impe, šta? Ti kad završiš, ti reci, znači ja sam stvarno završio, nisam nijednom pogledao kod tebe. Tako da ono, i prvo želim da ocijeniš moj voz, znači ono, pa ću ja, mislim ono, razumiješ, tako da, šta bi ovamo, ljudi moji, realno mogu bi, braćo moja, ovdje da ubacim, znači, ovaj fazon, sad ćete da vidite, imam, ja mislim, dovoljno vremena, znači, voz mora krenuti, razumijete, ono, od nekog početka, jel tako, tako da, ajde neko ovo kao bude ta neka barijera, mislim ono, razumijete, okej, ovdje ćemo isto, op, mogu malo možda ovo još ovamo da produžim, jer što da ne, i uzijet ćemo, šta ćemo još uzijet, nićemo ništa uzijet, to je to, uzijet ćemo možda slebove, sleb, ajde Impe, završaj brad, ne mogu te, ja čekaj 3 dana, ajde sekundica, op, mislim čuj, u stvari ne moraš ti završava, moja greška brad, ja te požurujem, a imaš vremena. Imam još, a šta ti mene požuriš? Pa dobro, pa to zato ti kažem. Ma ljudi,
Ma ljudi, perfektno, ma ljudi, bomba. Gledaj, idemo. Sign. Sign, ovdje ćemo napisat. Ocjena 10. Ocjena 10, znači sam sebi 10-ku dao. Bravo ti ga, bravo, ko će kome, znači ako neću ja sam sebi. Logično, ali nešto kao da mi fali i Buras, nešto kao da mi fali. Ja ću još sam malo prugu dobro napraviti. To je to. Prugu, jel? Ja završio, mogu ovo da izvršim, ovi iteme ljudi realno mi više ne trebaju. Možda eventualno da još malo bone meala dodam tu. Znači čista, vidite, fali malo ti neke stvari. Jel ozbiljno, aj ti vam onda prvo, dolazi ovam. Ja tamo. Ajde vam, ajde. Ha? Ti nisi normalan. Što nisam normalan? E, ovaj zid sam ovdje zezdao, brate, trebao sam ga malo veći napraviti, ali ne vez. Ti napravio vozčinu, znači. Pa voz, buraz, ja mislim da je pravi voz. Iskreno, pruga mi se ne sviđa. Što se ne sviđa, moj mene, što hoćeš pruga, to pruga. Gdje su točkići? Aha, evo stop. To vrijeme, jel? Pa, kakvi ba točkići im pe? Pa vozu točkići, hajde dobro. Halo, bolan ljudno. GG, kabina, dobra, vidi, možeš se ući u kabinu. Pa tu, ne može se ući, ne može se ući unutra nikako impe. Ali vidi, ovako djelimično na prvu dobro izgleda. Mislim, pa, barem meni, eto ti, bolje ti bolje od mog, kako god bolje od mog. Jel mogu ja, a? Ajde. Pa to je tu znači, ovo je detalji, vrhunski, kad sam napravio desetka čista. Desetka? Uve, da, nemoj, vjeroš, nemoj. Desetka, brate, mili, pa ti nisi normalan. Halo? Pa impe, ajde da vidim ja tvoje vam, ajde ti prvi, ajde. Pa... Pa... Što daje tipe? Dobro... Igračka ona, tu je stoj. Ja, dobro, dobri bovi točki i čipe. A pruga ti je tek bomba, ej. Pa nije mogu da ništa bolje. Šta je ovo, majte? Pa jel smo, a dobro vidi, nisi ti ofulo temu. Ti si napravio... Kako ono voz kaže, što se kako ono, je samo defekt od voza, ono. Nemam pojem. Dobro, dobro. Slušaj, ti si zapravo napravio igračku, razumijem. Ali vidi, ima i prikolica. I prikolicu ima, nema šta, nema, ovo je, vidi. Izgleda dobro, realno voz je. Ovaj detalj mi se sviđa, ovaj što se postavio ovi zezamci ovi. Ovi kap web ovaj kap. Realno to sam ja mogao negdje izvest tamo, ali nije loše buraz, ali ovo tvoje. Mislim, ma buraz. Ma ide, ide. Ha? Ovako napola kad staniješ. Ljudi, ovo je moj voz, ovo je njegov. Da neko dođe prepoznao bi da je voz, to mi je najvažnije. Jest, ovo je znači neka, ono, pa dobro, ja, dječji voz impe, dječji voz, pa ti si zapravo pravio iz, kako se zove onog čuda? Story, na to misliš, igračka, ali? Ma ja, eto, može, to je to, znači iz Luna Parka si ti pravio one mali voziće. Ljudi, ništa, eto vi ocijente, moja ocjena za tvoj voz, pa buraz iskreno za ideju i za sve, pa mogu ti dati. Devetku, kako ba grešku? Devetku! Kako grešku? Ovdje ti fali, ovdje bokovam, gdje se čini. Ne, dobro si, dobro si, ništa ti, ništa si, ne skiraj, dobro, odlično. Ništa ljudi, to je to što tiče ovog videa, vi ne zaboravite da ocijenite dole u komentarima, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!